U petak je održana 9. sednica Skupštine opštine Žitište na kojoj je usvojen završeni račun budžeta za prošlu godinu, a odbornici su razmatrali i izveštaj o radu sa izveštajem o finansijskom poslovanju Doma zdravlja. 15. maja održana je 9. po redu sednica Skupštine opštine Žitište. Nakon usvajanja zapisnika sa prethodne sednice Skupštine, odbornici su razmatrali i usvojili odluku o završnom računu budžeta opštine Žitište za 2008. godinu. Potom je usvojen izveštaj o radu sa izveštajem o finansijskom poslovanju Doma zdravlja Žitište za 2008. godinu, kao i program rada za 2009. godinu. Razmatrao se i izveštaj o radu Istorijskog arhiva Zrenjanin i izveštaj o aktivnostima Regionalnog centra za društveno-ekonomski razvoj Banata za period septembar-decembar 2008. godine. Takođe, data je i saglasnost na program rada Centra za socijalni rad, usvojene su odluke o organizovanju pripremnog predškolskog programa i o utvrđivanju ekonomske cene boravka u predškolskoj ustanovi Desanka Maksimović u Žitištu. Odbornici su na ovoj sednici usvojili i operativni plan odbrane od poplava na teritoriji opštine Žitište, a potom doneli odluku o razrešenju prethodnog i imenovanju novopostavljenog predsednika Upravnog odbora Javnog preduzeća Razvoj Žitište.